Dragi ovnovi, dobrodošli. Ovo je vaš horoskop za novembar 2023. godine. Novembar 2023. godine biće interesantan za sve nas ovnove, zato što se Sunce, Mars i Merkur nalaze u Škorpionu u osmoj kući znaka ovna. Osma kuća jeste kuća strasti, kuća nasljeđa, prihoda od drugih. Osma kuća takođe kuća koja je povezana sa bankama, investicijama, osiguravajućim društvima, sa nečim tajnovitim, sa strastima. Jedan strastven novembar, erupcije strasti, puno energije, ali budite oprezni kada pričamo o bankama, uzimanju kredita, zajmova. Dobro sagledajte sve ostale aspekte pre nego što načinite taj potez. Ono što je isto interesantno u novembru mesecu jeste da mesec ulazi u Škorpiona 14. novembra i u blizini meseca nalazi se Mars. Mars je planeta vladar znaka ovna i veoma je ambiciozan, snažan, jak. Sem toga mi svi znamo da je i Škorpion veoma ambiciozan, snažan, jak. Pa u ovoj konjukciji Marsa meseca biće veoma interesantno počeo 14. novembra. Dakle, ajde da vidimo prvo šta nas očekuje u prvoj nedelji novembra. Prva nedelja novembra, ono što je najbitnije, jeste da je Sunce u opoziciji sa Jupiterom u prvoj nedelji novembra. Jupiter je retrogradan u znaku Bika. Dakle, u prvoj nedelji novembra potrebno je da budemo malo oprezni kada pričamo o poslu, o kontaktu sa saradnicima, dnevnoj rutini. Možda na poslu prvoj nedelji novembra neće biti onako kako mi očekujemo. Možda će se tražiti od nas da malo više radimo, da možda ostanemo i duže na poslu, ali u svakom slučaju tokom meseca novembra vidjet ćete bit će mnogo drugačije i bolje. Dakle, prva nedelja novembra bit će malo zahtevnija i morat ćemo malo više da se potrudimo na poslovnom planu. U prvoj nedelji novembra takođe Venera se nalazi u znaku Device. To i nije najbolje mesto za Veneru, a imajući u vidu da se ona nalazi u opoziciji sa Neptunom, to znači da ukoliko u vašim emotivnim odnosima imate neke nerazjašnjene situacije, želite da razgovarate sa nekim, sačekajte 8. novembar, jer 8. novembra ona ulazi u vagu i u polju ljubavi znaka ovna, tako da će biti malo lakša situacija. Dakle, prve nedelje novembra jednostavno odložite sve te neke bitne razgovore ili ukoliko se pojavio neko ko vam je interesantan i želite da iskažete svoje emocije prema toj osobi, nemojte to, preporuka je da to ne radite prve nedelje novembra, naravno na vama je da odlučite, ali sačekajte, možda bi bilo bolje sačekati 8. novembar. Dobra stvar je da od 4. novembra Saturn kreće svoj direktan hod, tako da će nam svima malo biti lakše. A 10. novembra Merkur ulazi u znak Strelca. Merkur ulazi u znak Strelca i to znači da će postojati mogućnost za neko lepo poslovno putovanje, da će postojati mogućnost za promene na poslu. Dakle, od 10. novembra već krećemo sa nekim pozitivnim promenama. Čak može se desiti da ste nešto dugo želili da se realizuje i već postoje nagoveštaj da će se to realizovati. Merkur je u opoziciji sa Uranom, što znači da će se dešavati neke iznenadne promene, da će se to iznenadno desiti. Samo ćete iznenadno dobiti neku vest, neko će vas pozvati i reći da se nešto realizovalo, da će se nešto realizovati. Možda će vam se činiti kada nešto saznate da to baš i nije u skladu sa onim što vi očekujete, ali u suštini tokom meseca shvatit ćete da će sve kretati pozitivno kada pričamo o vašoj poslovnoj situaciji. 14. mesec ulazi u znak Škorpiona i on je u konjukciji sa Marsom. Dakle, od 14.
imate toliko energije, toliko ambicije, želite puno toga da ostvarite, ali definitivno imajući u vidu da se mesec nalazi u konjukciji sa Marsom, ovde postoji mogućnost i izvesnih nesuglasica sa okruženjem. Možda se nekom neće svideti to što vama toliko dobro ide, a definitivno na polju posla od kada se završi prva nedelja novembra, dešavaju se promene koje će ukazati na to da će biti mnogo bolje ili će već nakon završetka prve nedelje novembra krenuti da vam direktno bude bolje, da kažem neće biti samo nagoveštaje, već jednostavno konkretno će se dešavati neke situacije koje će govoriti o tome da je vama zaista mnogo, mnogo bolje na poslu. Od 18. do 23. Pluton je u Jarcu, Pluton je vladar Škorpije i takođe je imamo Sunce u Škorpionu. Sve to govori da će u tom periodu da se realizuje nešto na poslovnom planu, da ćete imati više odgovornosti, da ćete zaista imati jednu divnu energiju na poslu. Ali ono što sam htjela takođe da vam kažem jeste da od 14. novembra možemo očekivati i pozitivne promene u ljubavi, jer postoji mogućnost, ukoliko ste sami, postoji mogućnost, imajući u vidu, dakle, da imamo mesec u Škorpionu u konjukciji sa Marsom, postoji mogućnost da ukoliko ste sami, budete neodoljivi nekoj osobi iz vašeg okruženja ili ukoliko ste u vezi da poboljšate odnose sa voljenom osobom. 22. novembra Sunce ulazi u znak Strelca, a od 25. do 30. novembra imamo Merkur u kvadrantu sa Neptunom. Od 25. do 30. novembra postoji mogućnost da će se desiti neke stvari sa kojima u potpunosti niste upoznati. Naprimjer, neko će vam reći idete na poslovni put, ali u potpunosti niste upoznati sa detaljima koji se odnose na taj poslovni put. Neko će možda hteti nešto da skrije od vas. Ili kada pričamo o samom poslu, poslovnoj nekoj situaciji, neko će nastojati da sakrije neke bitne stvari od vas. Međutim, definitivno imajući u vidu kretanje ostalih planeta i situaciju na nebu, mislim da je definitivno ovaj period nakon prve nedelje meseca novembra izuzetno povoljan za ovnove i kada pričamo o poslu i kada pričamo o ljubavi. Na poslu će doći do kardinalno pozitivnih promjena, mogućnost lepih poslovnih putovanja, ali morate da budete, dakle, malo oprezni, jer toliko pozitivne energije koja se odnosi na vaše polje posla, vaše polje uspeha, možda nekom iz vašeg okruženja neće baš tako biti drago, da kažem, tako da će tu doći možda do nekih sukoba ili nesuglasica, ali definitivno mesec novembar će biti dobar, naročito nakon od 8. novembra za ljubav, emocije. Ukoliko ste početkom novembra razmišljali da nešto kažete nekoj osobi, bez obzira da li je reč o vašem partneru ili nekoj osobi koja vam je draga, sačekajte da 8. novembar, dakle da Venera uđe u vaše polje ljubavi i tokom meseca, počev od 14. Zaista jedan divan period za ljubav, dakle, bez obzira da li ste u vezi ili postoji neko ko vam je simpatičan ili ste možda vi nekom simpatični, pa ćete da od 14. novembra saznate da ste zaista neodoljivi toj osobi. Dakle, dragi ovnovi, ovo je ukratko vaš horoskop za novembar 2023. godine. Ja vam želim jedan
divan novembar. Nadam se da će vam ove smjernice pomoći da prebrodite ovaj novembar i da imate puno uspeha na svim poljima, a mi se vidimo uskoro. Ćao!